najbolji način da se predstavi umetnik je upravo kroz njegova dela i zato ću ja sad pročitati par stihova iz njegovog bogatog opusa poezije. Ako nema reči, ima tišine koja se razgovetno čuje. Tišina je most iznad ponora u rečenici. Branim svoju reč kao otadžbinu kojoj se sudi bez kraja. A pošto mi je bolje ide muzički vid izražavanja, sad ću sa svojim kvartetom odsvirati kompoziciju koja je kao i Vojkanovo slikarstvo neočekivana, jasna, glasna, a ujedno jedna od njegovih omiljenih. Kvartet MISS za vas svira večeras for Tango Astora Piazzolle. Sve bok univerziteta MISS. Thank you.
budućnost, ne bih želeo nekim specijalnim rečima kvari moj dosadašnji doživljaj. Vojkanu Đurđeviću bi samo čestitao sa tri reči. Izložba je otvorena. Ja neću mnogo da trkljam, pričam, pošto sam ono što sam imao da kažem najviše rekao sa slikama, iako slike proizvode tišinu, ali ne čuti, ne govore dosta i slike su neki most između umetnika i posmatrača, pa eto, nadam se da je taj most prilično dobar, čvrst, stabilan i da će dugo trajati između vas i mene preko slika i na drugi način. Hvala vam svima mnogo jer ste došli, jer ste ovdje. Hvala vam svima. Priređen da bi se one dobro osjećale da bi dali maksimum u ovom nastupu. Hvala. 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 Zahvaljujem Uri.